Dobrodošli. Ovo je kroz sebe do sebe. Koliko je bol prisutan u našem telu, šta možemo da uradimo da se jednostavno oslobodimo tela, da ne razmišljamo, već da dopustimo telu da slobodi ono što je duboko potisnulo. Dobrodošli. Kad smo imali edukaciju, ja sam objašnjavala na svoj način. Slobodno. Sve i reci šta imaš, ok? Neka izađi iz tebe. Gde najviše? Mi se krećemo polako. Tuška. Ceca je otišla niz put garant.